Konkurs je bio još u avgustu mesecu, ali s obzirom da je procedura takva kakva je, da je finalno rešenje zdravstvenog inspektora na stolu bilo kod ministra, sve ovo što se dešavalo, naravno ljudski životi su bili na prvom mestu, inspektor je došao u Pirotski upravni okrug 20. januara i stupio na dužnost, pokriva ceo okrug, organizacijono je vezan za Niš, s obzirom da je u Nišu šef inspekcijske zdravstvene službe, u Pirotu je zdravstveni inspektor koji pokriva sve četiri lokalne samouprave i po nalogu svog šefa radi i na terenu na ostalim mestima, u ostalim okruzima. Za sada smo pokriveni sa zdravstvenim inspektorom, nadam se da je to i konačno rešenje posle probnog rada i posle položenih ispita za inspekcijski nadzor. Verujem da će se to i realizovati do kraja kako je i konkursom predviđeno bilo.